Halo, snimati Ultimate Sandbox, sad će tuđi moj server, sad će tuđi moj brat u server. Samo ga čekam. Zabit ćemo se. Ne, ne. Pa joj, hoćeš li? Sad ću da vidim 88. A, dobro. Evo zove ćemo neki auto. Ne, bolje ćemo se ubijemo. Da mi smo došli na centar, da bi... Ovdje vidimo Pavleta. Jesu ljudi, da svijete like i subscribe ako vam se sviđa ovaj igrice, ako želite da nastavim da snimim sam ili... Ako želite da nastavim sam ili... Sa... mojim bratom, pa kako želite. Ajde, pa joj, si ušao. Kamion, drugi, treći, ne znam, moj brat snimio specijal za 100 subscribera, a on nema ni 10. Ali ovo, svi subscribe na kanal mog brata, imat ćete link u opisu. Ajde, pa joj, ulaziš. Ajde! Ajmo da stvorimo ovo. Ajde brat. Sad će ođe moj brat. Pa snimi, snimaj. Ko te brani? Ako najviše nešto mrzim, to je to i nepoštenje. Znači ja čovjeku ne moram, ali sam moja, kak' je gleda. Viš pogotovo na tijekom se prezvedače. Duše, on prema mene ništa, sve je napinjak protiv, to mi se nešto protiv jeva. Kao što vidite. Sad ćemo ovog puta da stavimo intro i zahvaljujem se mojom bratu sve što ga stavite na klik. Što će mi napravi, što mi je napravio. Što mi je intro napravio i sad ćemo da uđemo u njegov server, prvo da promenim svoje ime, zvaću se... Zvaću su. I dođe još ovdje s malim kojim mi izlaži prvički vozi na ovijeli za košnicu. Dođe to bučem. I ja priđu ono nogore koji nema smisla, znam da to što... Pa šta, nisi gotovo? Ja priđu, priđu, a to li ću brišem ja? Priđu, onaj koji kaže, će se pa pazit. Kak' je vam se nadatak? I priđu, onaj pitan ga rekao, to što Belika, rekao, ti žao, Belika, kada dolazi, ne više nema veće kome. Ljudi, čekamo mog brata, čekamo mog brata. Oće li imao i brata? A da počnem, ali mislimo se neće čuti. Klepu. Hajde da pogodimo zvijezu. Jaj što koka daj. Inači ljudi, u ovom klipu ćemo malo se bijemo, ja i Paja, u igrici. Pucat ćemo se. Ne! Do. Evo ga napokon je ušao. Has connected. Evo ga Paja! To ti imamo. Ne znam ne, sad ću da vidim. Čekaj. Ovo ne. E, ste pogodio? Sada slavim, katanama. To. Ajde s katanama. Umala mi se ćeva. Čujete moj gol, umala mi. Yes. A, skiro si me. Yes. A, nisi me udario. Ajde babak u mesku. Ajde. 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 Ne sam dobio, neću, nemoj. Još, ne znam te u glavu udario, mače. A! Jole, joca bre. Gde si, Pajo? Pajo! O, gdje je, Pajo? A! O, da je. I, da viđenje. Fuck you! The sky! The sky from a side! The sky! To se rimuje, the sky from a side! Zakrio sam se u auto! Auto! Zakrio sam se! Laki auto! Ne, uđu sam u auto! Doviđenja! Haha! Ne pištoljem! Puc! To! Te pukim! Ja sam te pogodio!
A sad? Ne. Kako laže, a dva puta sam ga pogodio i ubio sam ga. Pute pukim! Oh oh. Pukim! Pukim! Ljudi imat... Pa evo, reći da će u opisu imati moj kanal. Ljudi, u opisu će biti moj... od mog brata kanal. I svi se subscribe-ujte na taj kanal. Pokažemo gumicu. Nemoj da ti vidu facu. Gotovo! Jajko kada je. To je to. Daj, stavim intro. Ljudi... Moj brat se završio video, ali on je nekako... Pa jo, nastavi da igraš igricu, nema veš što si zašao. Inače, ljudi, moj brat je nekako se završio klip. Nažalost, koliko je... Uj, evo još malo ćemo i mi da završimo. Moram skripti da napisam... Okej, moram skripti da napravim... Da napisam, ostavite like i subscribe. Pa da, ali i moj kanal. Evo ga paj. Vidim ga pucamo i ne umire lik. AFK je. Pa evo pucam te bazukom, tebi nije ništa. Evo katanom da ga sečemo. Pa evo sečem ti glavu. A ti? Uvo ti seče! Uvo ti seče! Nema ga. Ljudi, ajmo mi malo se provo s vama. Avionom. Kako dosta je like i subscribe kad te jedan prati? Kala apekla. Ali da prvo da udarim u auto. Ajde, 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 ajde. I ovo je bilo bilo. To je moja kumica koja čuvate. Ajmo možemo. Ok, ljudi, odžemo što klipa, ako vam se vidio, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem. Poj! Poj!